Poštovani gledaoci, nastavljamo serijal Palanačke sportske legende, posvećen ljudima koji su obeležili jednu epohu palanačkog sporta, koji su dali nemerljiv doprinos u razvoju, rezultatima, bilo kao sportisti, bilo kao pedagozi, bilo kao treneri ili sportski radnici. Naš gost u ovom izdanju je čovjek koji je svakako ostavio veliki trag u palanačkom fudbalu, koji je decenijama bio prisutan i čije ime se vezuje za mnoge uspešne generacije koje su prvenstveno igrale u Radniku sa Kolonije, ali i drugim klubovima na teritoriji naše opštine. Ne samo kao fudbaler, ostavio je pečat i kao sportski radnik i trener i čovjek koga sigurno Palančani veoma dobro znaju i sada ćemo se rado prisjetiti svih tih lepih trenutaka iz istorije palanačkog fudbala. Naš i vaš gost u ovom izdanju palanačkih sportskih legendi, gospodin Rajko Milić. Gospodine Miliću, hvala vam što ste prihvatili poziv da budete deo ovog serijala i obično na početku pitam moje goste da li su zadovoljni onim što su uradili u sportu kada je karijera u pitanju. Ste vi ostvarili sve ono što ste uglavnom zacrtali, da li ste još kao dečak kada ste počinjeli da igrate fudbal maštali o tome da jednog dana imate tako dugu i uspešnu karijeru? Dobar dan prvo svim gledacima. Pa da budem zadovoljan, nisam, jer jača sila je bila tamo negde 74. sam operisao kičmu kroz taj futbal, znači, ali do tada da počnemo redom. Ja sam kao kolonijač odrasao sa gore, tačnije živo sam u onoj samačkoj zgradi pored igrališta. Tu nas bilo 20-ak iz te zgrade koji su uglavnom iz radničke porodice i svaki dan popodne, pa kažu poslanog popodnevnog odmora, tu se pikao futbal, gurala se lopta, što bi rekli, i sećam se da prvu bombamaru nam kupio tadašnji stana te zgrade Čikapira Ganga. Tu smo 2-3 godine, tako paralelno bio neki teren iza samačke zgrade, tačnije paralelno sa igralištem, gde je bilo zemljani teren, čista zemlja, tu su uglavnom igrali stariji, a mi smo gledali sa strane, kupili lopte i tada se nešto kod mene već javilo da vidim da imam neki talent za taj sport. U to vreme Kolonija, znači 70. godina, bilo je dosta dece i bilo je sve, kažu, sa mnogo, mnogo manje nekog pritiska, presije nego sada, opuštenije vreme. Radnik je osnovan kao sportsko društvo i naravno fudbalski klub 66. godine, to su praktično bile te prve godine uspona i nekog stanja koje kasnije rezultiralo dobrim rezultatima. Pa da, evo sad sticamo Kolonije, iduće godine se slavi 50 godina, šteta, nigde se ne takmiči Radnik, ali to su već pitanja za druge. Ja sam, znači, počeo negde kao klinac, tu nas je Canković okupio, on je igrao za prvi tim, ali je već sada imao neke ambicije da voli da okupi nas mlađe, tako da je on ovde napravio, imamo u sliku dva tima. Jedno godište je bilo od 52. do 54. a ovi ostali mlađi 55. 6. Čemo pomenemo neke imena koje su može, tu na slici? Tu su samo 52. Nikola Vujić i Teki, a ovo sve 53. Dragan, Ristić, Pijuko, Kotlajić, Mile, onda tu smo, znači... Naravno, da pomenemo ta imena. Kotlajić, Lale, Golman, znači, Japanac, donji deo, ovde su ovi mlađi, tu su bili Mečka, Kosić, Žižin brat Leda, oni su otisli, su otišli u Nemačku, Mirko Čerapić srednji, on je bio golman, Ćoba, Caka, Davidović, tako da je Canković tu napravio dva tima i sećam se da nas je vodio jedan put i u Beograd da igramo protiv Partizana, vozom smo išli, o njegovom trošku naravno, ja su nas tamo napunili, ali bilo je dobro. I što je interesantno, iz tih generacija većina vas je tu nastavila fudbalsku karijeru. Jeste, kako ko.
Ali većina, pomenuli ste ta imena, uglavnom su to ljudi koji su kasno igrali za rad. Ko je dok li dogurao, ja sam se postao odmah otišao dolu u mladost. Kažite mi, kad je okupljena ta generacija radnika, vi niste imali one, jeste i bili u takmičarskom pogonu, niste igrali više ovako treninge, neke prijateljske utakmice? To su bile prijateljske utakmice po okolini sela, dolazili su kod nas i išli tako, ali takmičarski duh nije postao tada, jer smo relativno bili mladi. I prelazite u mladost, ali tako? Pređem mladost dole u Podmladak, kod Čikaljube Ćore. Tu sam ustalio se u tim, ta generacija. E sa vama još neko od ove ekipe ovde sa kolonije prešao dole? Bio je Nikola Vujić, koliko znam, i to je otprilike to, ta generacija. Da. Znači, dole sam igrao, bilo takmičenje, znači išto smo putovali, vamo nama. Takmičenje, to je već koja, pionirska, omladinska liga? Omladinska liga je bila, da. Tako da sam tu dosta dobro se uklopio i sećam se iz tog doba, tamo sam bio možda 2 godine u Podmladku, da su dolazili sa strane da gledaju u okolini gradove, znali kako to se biralo za neke selekcije, pa smo ja i Draško Protić, koji je tada isto moje godište, otišli u Beograd, tamo nas za odabir u selekciju. Da, na teritoriji Srbije, tako? Da, ali to je bila selekcija za selekciju. Nas dvojica smo otišli, ali tamo je to... To je bila selektivna utakmica neka tamo u Beogradu? A to se skupilo sa svih strana i stotinak dečaka. Nemaš tamo ni vremena, ni da se pokažeš, nego... Kažete bi rekao, na kojoj poziciji ste igrali tada u domaćinskim dana? Ja sam uglavnom igrao srednjem terenu. Zadnjeg veznog ili polutku, tako volio sam da više pakujem nego da dajem golove. I vremenom, znači, tu, sećam se, pisao Ećko, ovaj novinar, vešo, meni je zašlo u sportu jedna cela strana, štete što nisam sačuvao taj list, tako da mislim da sam posle godine dana prekomandovan u prvi tim. Prvi tim mladosti tada. Mladosti tada imala jednu zaista sjajnu generaciju tih 70-ih godina, bilo je mnogo dobrih igrača i starih od vas i posle, oni koji su par godina mlađi. Da, pa tu je bio Crnogorac, Revljić, Vasko, Milovanka, Kepa. Kako su vas prihvatili tamo, vas mlađi igrači, kad ste ušli u prvi tim? Pamtite i prvu utakmicu za prvi tim mladosti? Pamtim, kako da ne, to je bilo u Majdanpeku. Sad, posle zadnjeg treninga u petak, znači, izađe spisak, kole, obično izbacio spisak, ko putuje, vidim ja sebi na spisku, sa onako, malo treme, malo srećan si, ajde, i odem u subotu, putovalo se negde, u nekom hotelu smo, sećam se, noćili, sutra dan, posle ručka, tadašnji predsednik kluba Kole Vlajsavić izvede u grad, malo da prošetamo, navodno da me pripremi i kaže mi da ću da debitujem. Ko je trener bio? Trener Kole je bio. Da, Kole Stojanović. Kole Stojanović, trener bio. I tamo, znači, on me malo ohrabrio tu, igrali smo 0-0, seća se to dobro. On i Jakiš sa Šorbanom, onim timu koji su harali tada, a ja sa... u timu sa Crnogorcem, Mikem, Milovanka, Kepa, Aca Ćohar, Radiša Kojenić, Draško, to sve su bili, znači, vedete. E, sad, meni je tu malo falilo, sećam se dobro da sam bio, kako bih rekao, neuhranjen. Slabog sam fizičko bio, nisam imao tu duel igru, da. Imao sam urođenu kondiciju, trčao sam je tu šaro, ali duel igra. Da, tražilo se tu duel igra dosta i pamtim da me Kole jednog dana pozvao i kaže, sutra ćeš trajko svaki dan da ideš u šah klub na doručak, dali mi bonove u gošinu menzu da odem na ručak i uvečer roštilj. Svaki dan, znači napunit 2-3 mjeseca, ne bi li nabacio neko kilo. Tako da sam ja to sve radio, ali ništa od toga, staneš na vagu, nema 100 grama, kao da sam, kako bi rekli, gavio neku patičaru. Da. Znači, tu sam se ustalio, tim narednih kola sam igrao stanu u prvoj postavi, sad neću da imenujem, ali u Majdanpeku jedan nije hteo ni da se skine od rezerva, nije našao se u čudu kako sad ja da počnem, a on ne. Ali, kažem, posle toga, znači, ustalio sam se tim i igrao sam redovno, dok nije došao Ljuba Spajić, pa posle Sele Milošić, pa Zvekanović, sad redosled... Za trenerima govorimo. Trenere, znači tu se nisam toliko naigrao. Tako da sam... Koliko ste godina proveli, znači, u tom... Pa, 3 godine. U kontinuitetu, 3 godine ste bili. U prvom timu sam. Dobro. I onda kad se završi sezona, mi obično odemo po podnu gimnaziju. Tu se igrala Ševa, što kaže, po neku kintu.
isto pune tribine, to bi bila atrakcija. Ovaj, Psutka, Steva, Sajđa, Crnogorac, Niđa, Bucalo društvo, Miki 6. I sad ću se jedne tog popodneva, tu ih je ona niže, bila neka suprotna ekipa malo slabija, na niže mislim 4-5 i dođe do gola. I jedan mi sad već nije bitno ko, udari što bi rekli u žargonu, digne mi sve četiri, padnem. Klizeći? Pa na betonu, padnem, pa srušim se, nastavio sam da igram, izgleda bilo vruće, šta da, sveže. Znam sigurno da je bio petak, odem ovaj na koloniju kod kuće tamo, u to vreme sam se zabavljao sa sadašnjom ženom i obično ona petkom je dolazila kod mene i sad ja treba da ispratim. Nazad ona je živjela dolu u soliteru kod bolnice i ovaj zadnji autobus u 10:15 nam je otišao sa kolonije i ja držne daj polako, polako, ja mislim da sam putovao jedno 3-4 sata nazad. Osjetio se bolu kiču? Pa posle počelo me savija. Koji ste godine imali tad? Kad sam imao 21 godinu. I ovaj, znači, 6 mjeseci sam ležao na vrata, na dasku, na ravno. Te inekcije, te ovo, kad neki Čančarević iz Smedreva došao i kaže mi, kada se kaže dečko za operaciju, šta da opereš? Kaže, pa to je diskus Henrija, to je priklješćio živac. Odem na stacionarno lečenje u Beograd, to je nova klinika bila do, odmah do kliničkog centra, neurohiruška. Da. I oni tačno ustanove to činično stanje koje je predvideo i ovaj fizioterapeut Čančarević neki. I šta ću ja pod nož? Sećam se, odmah posle toga sam išao u Smederevo na rehabilitaciju, to je znači bio, evo sad će tačno sutra 41 godina kako sam operisao kičmu. Vratim se, posle rehabilitacije, oženim se za novu godinu i sljedeće godine mene trampe, ja odem u Uzor, koji su mi kasnije... A nastavili ste nakon oporavka, nakon svega, nastavili ste da igrate? Posle 3 mjeseca sam počeo da igram. Sada se Brana Jovanović kaže, pogleda na iluda, kaže, pre 3 mjeseca prisu kičmu, ni konci, ni skimo već igra, koliko sam ja to voleo. I evo, 40, kažem, jednu godinu, sad će da bude tačno kako dobro. A da bi se to osetio tih stvari, pre jedno 5 godina odim u Beograd, da vodimo nekog drugara u klinički centar tamo i setim se te bolnice, ono je tu pored odmah, odem gore, popnem se na sprat i vidim gde sam i sprat i odelenje i gde sam ležao i između ostalog pitam tu sestru koji živi taj doktor Čampar šta radi, koji me operisao. A tad je u stvari bilo, svi koji su operacije radili, glavni je bio neki Rebac. Ja mislim da mu sadašnji damo to sin ili unuk, već ne znam, po prezimu moguće. I kaže da on dole radi, sad je načelnik, možda siđete dolu u prizemlju. Odim ja kod njega, kucam, rekao dobar dan, dobar dan. Ja sam iz unutrašnjosti, trčim iz Smederske Palanke. Ovaj, pa izvoli, rekao, pa došao sam, bio sam sad gore na odelenje, vi ste me operisali tada je bilo 35 godina. Kaže on, pa šta si sad došao da mi reklamiraš, ako ne, čim sam da vam kažem da je to dobro urađeno, to je bio klasičan ovaj rez, sad se to radi laserski, posle mene i ovaj Ćoba drugar moj, on je operisao to Džajić i društvo. Mada je i rizik, evo sad skoro možda vaš kolega, onaj Knežević, ako se sećete, on je stao u kolicima, nepokretan. Srđan Knežević, nažalost, ima problem. Kažete mi, rekao, posle te operacije ste se vratili u mladost ili kako je tekla vaša karijera? Mene su, kažem, rekli ste Trampa, znači, Trampa, da. Bio Šumac, sada već, nažalost, imam pokojnje, on je iz Uzora prešao u mladost, a ja iz mladosti Uzor. Posle su me, pošto ja sam privredu završio, to se išlo popodne u školu, a popodne trenizi, ne možda se uskladi, ja sam, oni mi na, uz dogovor, dao sam vanredno ispite, plaćali mi i kasnije su mi zaposlili. Uzor ozbiljna ekipa tada, fudbalski klub, kako formiran, mi, izuzetno jak. Ma kako, Drekac, Pivara, Đole, Raca, Voja Kajla, Aca Ušonja, bio Ikica, bio tim stvarno, ali to se uopšte nije treniralo, malo te ne uzmeš one dresove od prošle nedelje, natakneš i ovaj, igraš. Znači, tu je bilo to društvo i sećam se da smo harali i ipak su tu bili znalci dosta. I, jedno, a prepodne smo svake nedelje igrali utakmice. Gde su igrali utakmice Uzora? Na glavni teren Marasta, ali prepodne. Je bilo publike, bilo sve? Kako nije, oni su dolazili prepodne u svoje vreme, ali sećam se jedne utakmice, dolazio je Selevac nam u goste,
i mi dođemo u 10 sati, pred sat vremena, on nema gola. Kod bazena go izvađen iz zemlje, nema prazno. Kole se dosetio, a ja kažem Kole, gde god je on išao da trenuo, on je mene zvao. Sud, postoji u Pridvorice, Bašćin, Ćuprija, išao sam i rekao ti mu samo što to boli. I mi sednemo na neki kamion na koloniju kod Vite Đorđića, uzimamo jedan gol tamo što je bio u dvorište, pobodemo i bijemo iz 3-0. Oni kompletni dresovi Partizana, Novo Blažen bio trener. Tako da to su sećanja iz Uzora. Koliko ostajete u Uzoru? U Uzoru sam bio možda 3-4 godine. Zaposlili su me 76. Igrao se još tu, posle pređem u zanatstvo. Uzor više nije bilo tako ni moćan, ni finansijski, ni kako. Ali mi smo igrali, kažem, čisto iz zabave. I dobra atmosfera, društvo dobro, tu? Da, bilo društvo. Zanatstvo? Zanatstvo je bilo teren iza bazena. Da, i, to, i tu je bilo dosta dobrih igrača. Pa ima, to je mahom dole, Kamenčalanska i onaj doni, Stara Čašija dole. Tako da, posle pređem u Pridvorice, pa u Ćupriju i na kraju šta će, vratim se u Radnik. Da. U Radnik sam došao 80. godine, to je ova slika, tu su bila Canković je trener, pomoćni mu je bio ovaj Mirko Preradović, tu je bio, znači, Picko je branio, Slavko, Drlja Bekoje, Bačko, Bole, Ćoba, Tomica, Vađa, Kocoš, ja i Mečka. Tu su dosta dobro kod Sanita, kasnije dođe i Relja za trenera. To je bila jedna generacija koja je praktično krčila put za one kasnije najveće rezultate Radnika u istoriji. Početak 80. i 80. godine Radnik je imao tada i dobru atmosferu, jer se onaj duh kolonije pravi tada odslikavao na tim utekmicama, atmosfera je bila dobra. Vi ste praktično, pomenuli smo ova sva imena, ovo su sve ljudi koji su i odrasli na koloniji, većina njih. Jesu, kažem, pa kolonija je velika, a neko je možda došli sa strane, ali uglavnom gro je bilo kolonjaši. I sećam se, recimo, kad smo mi bili klinci, a prvi tim koji je osnovan 66. tu su isto bili Canković i Džambon, Mirko, Štafeta, Peša, Gaga, Slavomir i Drlja, to se išlo. Mi smo, branio je Toki, vaš kolega, da. Išli smo, sećam se, Špediterom u Golobog da gledamo njih. To je bila navijački, pelo se na krovu gore, na samačke zgrade, ali je bila i disciplina. Sveća se mi da je bio predsjednik kluba, on je držao neko svoje ja, što kaže, zakasiš 5 minuta, pa kakav god da si igrač, on te vrati kući. Kaže mi Rade Canković, legenda u pravom smislu te reči. Kakvi su vaši utisci u njemu? Uglavnom su ljudi govorili da je to čovjek koji je sebe ugradio u taj klub i uopšte u fudbal i više nego što je trebalo. Pa jeste, to sam pokazati je taj što kažem, on je igrao, a ovdje je paralelno radio s nama. Dosadni smo i njegovih caka naučili, imao je on, sličan sam ja bio i njemu, to kažem i pakir. Futbalski. Futbalski, ali ovaj, dao je sve tu. Tu su počeli njegove porodice, oci, majka, brata, svi su tu bili kao jedno. Tu su se održavali, sad će se jedno možda mesečno i prirodbe i on je tu bio aktivan i kao pevač, vratno je bio bumnjar. Ali kolonija je specifična. Jeste. I ostavila je rezultate. Dosta. Koliko otišli ste, znači vratili ste se praktično u Radnik i dokle je trajala vaša karijera? Pa tu sam igrao možda još godinu dana kod njega, godinu kod Reljića koji kasnije on preuzeo. I posle sam se prekomandao kao i svi ostali malo u veterani. Ili smo dosta utakmica prijateljskih, odemo, dođu. Uglavnom tu i oprobao sam se kao trener. To je sad drugi deo vaše sportske karijere. Kao trener bili ste tako učitelj mnogim dobrim igračima tada u to vreme. Pa ja sam tu jednu sezonu bio, ali prethodilo je taj kurs gde je vodio Ristam Jušković, a posljednik je bio u stvari Nenković iz Kragovica. Da. Moralo je tada bi se... To je već nešto kasnije, to je bilo možda nekad 95. 6. ili tako otprilike. Pa da, ali morao si da imaš tada da bi se ono klupu, morao licencu. Mi imamo tu prvi, kako bi rekao, učitelj fudbala. Da, to je takozvana C licenca. Završili smo dole, tu na stadionu je bio kurs, tako da oprobao sam se tu godinu, imali smo solidne rezultate, ali posle sve to više se ne živi sportski, to sad ova generacija imaju razne poroke, ne može onda se opredeliti, da će rukomet, košarku, ovo, pa što bi rekli, mnogo babice, deca, kila i drugo,
ja sam sportski, recimo, živao poslednji autobus u 10, moram da odim ja na koloniju. Iako nisam, odrastao sam bez oca koji nas je ostavio, a imao sam tu neku disciplinu i cane, tu smo se kupili oko pelivana, svi krenemo za kuće, sad se evo izlazi u 1, 2, pa hoće da igraš sutra utakmicu, nema toga ništa, drugo oni ne znaju da uživaju u piću, to se više naliva da se pokaže kako on. Pa onaj zakon kad je bio da mora da počnu dvojica do 19 godina, pa on kaže u sebi, moj maš me briga, ja sutra igram, pa igram, a da li će da da doprinos ekipi, pošto je to kolektiv, to je retko kad se dešavalo. I baš bi se do tako te teme, kad ste sad gledao sam u emisiju sa Emilom, da je on ostao nešto nedorečen, kad je rekao, ima potencijala, pa ima svuda potencijala, ali treba se ovaj tom poslu da se opredeliš da hoćeš da ga igraš i da ga igraš sa ljubavim. Ja sam se skinuo, recimo, kod kuće navijem 2 sata kad sam putovao tada u Majdanpek, da jedan sat, ako kaže da me majka probudi, uzmeš opremu i staneš pred ogledalo da vidiš kako će to da izgleda, živiš za tu utakmicu. Sad više, recimo, u životu nisam pušio, tako da sam baš sportski živo i volio sam tu taj fudbal. Na takvim svojim, znači, shvatanjem sporta i sportskim životom vi na neki način, ne na neki način, nego poštujete i sa igrači i ekipu, ne ostavljate ih na cedilu, to pa neke nove generacije očigledno pa stvarno pravilo kažu, u timu možda se šverce 1-2, da mu je biroita možda neće, ali ako desi se ne ide, pa da ide sve kako treba, nije dan. I drugo, ja sam pristalice bio toga, bolje pružiš mu ruku, rivalitet uvek postoji, a sad se već to mešetarnje, kad već znaš unapred da ćeš da izgubiš, zašto ga uopšte igraš. Reku, pomenuli ste da ste, znači, posle igračke karijere, eto, uprobali ste se i kao trener, međutim, bili ste tu, bili ste uz radnik stalno. Znam da ste i redovno bili na utakmica, pomagali ste i pomažete sigurno, pomagali ste do skora koliko god ste mogli uvek. Pa, dobro, do skora, da, sad u zadnje vreme više ne, iz raznih razloga koji nisu, možda i ne za ovu emisiju. A to mi je ovaj stariji sin Željko, on je sekretar u klubu. On to voli, on ima raznorazne odricanja samo za taj radnik i ništa, to meni je drago. To ste mu vi preneli ili je kolonija kompletno tu ljubav prema radniku? Pa eto, kad si na koloniji, kažem, tu su sve od ta, jeste najveća mesna zajednica, ali ima nešto specifično, redko gde, ima i klubova u drugim i ovdje delovima grada i u drugim gradovima, međutim, redko gde se sreće taj fanatizam u pozitivnom smislu te reči kao što je slučaj na koloniji. Jeste, kažem, to su makom godište varira 4-5 godine gore dole, ali tu smo imali taj klub gore na koloniji, tu su okupljanja bile su predsjednici, kažem, posle Mide, Velje, Stojanovića, bio je razorazni, ali se Ranković, mnogo se dalo, sećam se da se skupe, bilo 30 trgovaca koji su bili na svakom sastanku ponedeljkom, skupe krompir, pasulj, gorivo, išlo se na more, na pripreme, druženje je bilo, jednom reču. I bilo je ljudi koji su zaista mnogo dali radniku, kao što je Baćko Radovanović, kao što je Rade Buntić, ljudi koji su zaista u posljednjih možda 30-ta godina držali taj klub. Jeste, baš tako, Baćko je dugo gore, bio je u mladosti, igro je tu, kažem, eto tu, tu smo, posle pravili su i na veterane, svi smo tu, kažem, jednom reču, sloga. Jeste, u pravom smislu tu reči. Rekao, pamtite neku utakmicu posebno? Rekli ste taj debi u Majdanpeku, je bilo nekih utakmica, recimo, gde vam se posebno išlo, ono, kako se kaže, fudbalski, išlo vam sve od noge, gde ste rešili utakmicu, ili ima neka koja ostalo sećanje? Pamtim, recimo, u pomlatku, u mladosti sam dao po 4-5 komada, i znam da je Kragovic imao dve ekipe, jedna je Arsenal, druga Radnički. Odemo kod Arsenala, tamo i dan 5 gola, pobedili smo 7-0, i sada oni, sledeća njihovi, dolaze kod nas, iduće nedelje. I oni su rekli, pazite s jedne četvorke, ona mi je ovdje napravio havariju, što bi rekli, on sledeće nedelje dođu, oni nam u goste, druga ekipa, i ja poštem utakmicu, oni mi zavrati, što kaže, ja na stazu, on za mnom. Trčao je za mnom, ja sam imao tu rođenu kondiciju, rekao, sad ću bar da ga izmorim, ako već ništa. I na poluvremenu čeka Ljuba, meni kaže, znaš šta ti da radiš, ti kaže, idi veži njihovog prednjeg centra halfa, šesticu, stani uz njega, ovaj ako tebe prati, završi si posao i vrezu si dvojicu. Tako je bilo. To, a pamtim to pričanim ovde kad je dolazio 71. druge, oni su bili prvi spremni za ulazak u drugu ligu, a tada Srpska liga je bila jaka, da ne kažem sad možda jača od ove naše prve. A jedinstvena, ali
ali se stvarno igra futbol. I oni dođu nama, nama tu goste sa namerom da im treba bod, prvi su, drugi je Timok Zaječar, igra kod kuće sa poslednjim na tabeli, to se računalo će onda u knjiži dva boda, tada dva. I ništa, počne utakmica, ja nisam u timu, ali pričalo se, mi smo tu noć pred utakmicu noćili neke seljaku, pričalo se da su neki dva, tri igrača uzeli neku kintu, to se kao govorilo da je pola novčanice sečan, pola je dato, pola kad se završi posao. Pretpostavili smo mi koji su to, ako je, sad ja pričam uslovno. I ništa, kreta utakmica, ja na klupi Žikanac bio tada, on je bio centarfor, dobar centarfor, ovaj, znam da je imao povređeno jednu nogu da levo, desno. Nas dvojica na klupi i još neko, kad poče utakmica, njima kažem treba bod, oni su, čujem, spremili večeru za stotinak ljudi u domena u bašti, da se to da taj bod, eventualno da pobede oni i da obeleže ulazak u drugu ligu. 0-0 od poluvreme, sve to ide, Kepa tad igrao, on je bio strašan, remplovanje imao, igrač, skok, igra, bio među najboljima i nadal po direktivi njega menjaju, ubacuju mene i Žikanca, dvojicu izbacio najboljih na terenu od tada, a ovamo kaže, ajde ovaj mali, još je ovaj Rovit i Žikanac povređen, da se to održi ta nula. Verovali li ne, za 15 minuta Žikanac prebaci onaj steznik sa jedne noge na drugu, na onu, sa bolesne na zdravu, i tri komade im da za 15-20 minuta. Ovamo sad ovi što su navodno po znakom navodu uzeli tu neku kintu, ako su uzeli, opet se ograđujem, ovaj, muk i tišina. Treba da ideš sad na večeru, kad tamo, čujemo u kasnim satima da Timok kući izgubi od poslednjeg. I to pričan, iako je primio tri komada, otišao u drugu ligu. Da. To je to. Pamtim još jednu utakmicu sa borcem iz Čačka, ovde prijateljsku, gde sam igrao, što kaže, vadio ventil, kako mi je što. Tad sam dao gol, jedan se završila utakmica, a kurizitet je taj što sam, tad se obično vatalo na ofsid zamke, onaj zadnji centar, kako kaže, izlazi, i onda ja sam imao to, tu tako, kako su pričale, jeste, zamanem, oni izađu, ja prođem sam, predrivam golmana i dam gol. To isto se desilo u Vazanji, kad je finale kupa bilo, tad sam igrao, znači, protiv mladosti, a za uzor. Kole nam bi bio trener, ova ekipa što sam napomenuo, sve to, iskusni kod nas, Voja Kajlaca, Ušonja, Ikica, Dreka od Zbranju, Đole, Ranci, Raca. Oni, jedan polovreme, finale kupa, znači na nivou opštine. Ja isto tu, što sam uradio sa Čačkom, uradim i tamo. Zamanim, ono, Draško i Milovanka izlazi, to se vatilo obešto tu, plitko, znači imamo ka centru, zamanim i odem, plasiram dole na izbrdu, onaj go, belom, Ušonji dan, go, 2-1. I mjesto tada da stanemo, svi smo bili na loptu, kako se kaže, znalci, a ono počelo neke tuča, racu, odvezu u bolnicu. Oni nisu mogli da podnesu, ipak smo mi imali, rivalitet je bio taj mladost, uzor, mladost, radnik. I primimo Crnogorac, nam da dva komada za desetak minuta, 3-2, izgubimo i odemo na neku zajedničku večeru dole u Sutoren, u Vazanji. I kaže Čika Pera Zolja, kaže da sam ja ovo izgubio, ja ne bi, kaže, više mogao da uđem u Palanku od sramoti s tim. A mi smo se, kaže, kupili tad zvrda zdol. To su, znači, to. I krivo mi to, ostaje žal što, kažem, nisam otišao u Beograd kad su bile radničke sportske igre na koloni, tu sam možda imao 16-17 godina i neki, dalje došao u goste, neki stariji tada meni, na izgled deda. Gledao te radničke sportske igre i kaže, mali, ajde vidi sa roditeljima, pakuj se, ujutru te vodim u Beograd, da li u OFK, da li u Partizan. Tad je nostalgija, majka sama, nas trojica, braći, ne kaže, izvela sta put, ne možeš da se odrekneš i ne odem. Ko je znao kako bi se to sve završilo sad? Kako bi to išlo nekim drugim tokom? Pomenuli ste trenere koji su radili sa vama, a posebno ste apostrofirali ime Koleta Stojanovića. To je čovjek koji najviše utiče sa na vaš fudbalski razvoj. Jeste, jeste. On mene u startu, znači kad mi ubaci u prvi tim, a ja tada, kažem, mršćam među ovim zvezdama tad, u to vreme, Relji, Stanišić, Vasko... To su bili idoli iz detinjstva. Kako uđeš ti među njima?
Ali tad mi sve išlo od noge, što kaže. I Kole, gde god je on odlazio za trenera, posle kasnije, on je uvek mene zvao. Ja sam to ispoštovao i odradio. Nije se tad morao ni trenirati, znači, zato što manje iskazivalo to znanja i od tada okolna sela. Uću prije sam, recimo, isto tamo kad je bio dosta dobro ostavio utisak. Posle, kažem, uzor, on je išao u Pridvorice i gde god je on, šteta, on je tišao rano, nije više među nama, ali ostavio veliki trag. Kako nije. S kim ste se najbolje slagali u igri? Jeste imali nekog igrača s kojim ste voleli da igrate, s kim ste igrali tu na sredini terena ili uopšte u timu dugo godine, kojim je najviše onako fudbalski ležao od sa igrača? U mladosti sam najbolje, to je on rekao, Ristam Jušković, kad je došao kod Ljuba Spajić, je bio trener, ja kažem, tu se nisam naigrao, ali ti trenerzi su ostali u sećanju, gde je on sam rekao da je najviše voleo da igra te pasove, razumijem igri s njim. Kasnije, dobro, tu smo imali po sredini terena, bio Bucalo, znamo već kakav je trag ostavio. Tu su, kažem, bili Bane Kosić, dobro, ono je bio nešto isturno, neko levo krilo, što kaže, čekuje samo da se pakuje. Ali evo ta slika, kažem, tu su svi, koliko je ko dogurao, to već znamo. Da. Ali zavisi koji... Kim ti bi volio najviše da igrate, recimo, u Radniku kad ste bili? Kom je najviše ležao fudbalski tu na sredini? Pa u Radniku sam, eto, kažem, po sredini terena, tu je, znači, bio Baćko, Bađa. Da. Bađa, onda su oni... Ja sam uglavnom te lopte, volao, kažem, da pakujem više nego da dam go. I tu je bila... Kome ste najviše puta namestili golo? Ko je bio zadužen za golove kroz karijeru vašu? Ili ima neki, recimo, špic centar for koga ste... U uzoru sam Pivari, Aci Ušlinju. Da. Aci Ušlinji, tu su oni bili istureni, pa kad mu daš u prazno, on to već finalni deo lako se završavalo. Na koloniju Bane Kosić, imao tu. U stvari u datom momentu i nije da ti tražiš nekoga da mu daš loptu, nego biraš najbolju situaciju. Da ste Rajko ostavili zaista dubog trag i u koloniju, na koloniji prvenstveno u Radniku, ali uopšte u palanačkom futbolu, svedoči i jedan tekst o vama koji je izašao u već dobro poznatoj knjizi Radoslava Bundića. Da, ja sam je pročitao sa zadovoljstvom kako je on to sve lepo dotakao se svakog od nas za kolonije. I jeste ovdje izdvojili jedan pasus iz te knjige. Da li kao aktivni igrač, da li kao sportski radnik, on je tu dotakao se ama baš svakog. Koliko mu je to vremena trebalo, svakom u čas. I čitajući tu knjigu, našao sam i taj pasus koji je on o meni. Pa da ga ja ne bi čitao sebi. Evo ja ću da pročitam našim gledalcima. Svojevremeno veliki talenat fudbala u Palanci bio je i Rajko Milić. On je igrao i za Radnik i za Mladost. Bio je u to vreme veliki fudbalski potencijal koji se iz raznoraznih razloga nije do kraja iskazao. Na nekim utakmicama veterana Radnika posle toliko godina apstiniranja od aktivnog fudbala sve prisutne je uveravao u raskoš svog talenta. Njegova braća Darko, Kelja i Mića su u proteklim vremenima pokazivali veliku privrženost klubu. Darko je bio aktivan fudbaler, kasnije i član uprave kluba, a pokojni brat Mića je bio prijatelj kluba. Rajkov sin Željko danas je veoma aktivan u klubu i daje pozitivni doprinos da klub ne posustane u napornim borbama sa svim teškoćama koje su se nadvile nad amaterskim sportom. To je napisao Radoslav Buntić u svojoj knjizi Sport brana porocima. Zaista lep tekst, ne mnogo reče, ali tačno ono što bi trebalo da se napiše u toj situaciji. Rekao, ovim lepim tekstom mi polako da završavamo ovu našu emisiju. Hoćemo za kraj jednu vašu poruku uopšte i novim fudbalskim naraštajima, fudbalskim radnicima. Vi ste rekli da je sada neko drugo vreme, ali ajmo bar da apelujemo da se vrate neke stvari koje su sada primenljive, koje su uvek primenljive, a koje će doprineti da fudbal prvenstveno u Palanci opet bar krene nekom uzlaznom linijom. Nažalost, sigurno je vama teško kad prođete gore pored igrališta stadiona Radnika, kada vidite da tamo više nema praktično, niko se ne takmiči. Ima deca u fudbalskom klubu Kolonija, ali Radnik se ne takmiči. To najviše boli, sigurno. Pa da, to je sama ta knjiga Buntića kaže, sport brana porocima. Znači, ako neko hoće da maksimum u sebi da izvuče, da treba da voli to što radi. Znači, da bi ga igrao, mora da poštuje sve neke norme. Znači, prvo,
Ajde sad, alkohol, piće, koje se upražnjava, cigarete i to, to već znaju svi da to nije ne treba upražnjavati, ali ako već i ne može, da bar sportski živi, da doprinos i da igra čisto iz ljubavi. Čini mi se nam treba više entuzijazma, više pravih sportskih radnika koji će to pokrenuti. A imamo mi sad kad bi se skupili od kolonije to staro društvo, da se vrati, ono, da zakucaš na svaka vrata, pa svaka druga porodica ima... Ako je to zdrava priča. Ako da radi, da igra iz ljubavi, da nema tu nikakvu... Ako su namere čiste. Pa ako se planira da se nešto uspije, pa makar počne i od te najniže lige, što da ne... Eto, sad da paralelu stavim i taj Rangers iz četvrte pošao, pa se vraća kad prvo... Ide polako. Pa što da je mi moglo, nije sad bitno, važno da si imao ono osnovno. Znači, bolje da se deca druže i da odu negde na planinu, na more, nego da se Odaju poroci. Pa, tako ja gledam bar. Eto, ja kažem, u životu nisam pušio cigaretu i kad sam... Sama reč koliko je to štetno, skoro sam imao neku operaciju, kad mi je došao na anestezijolog, kaže koliko pušti i od kada, kad je čuo da nikad nisam palio, on odmah stavio parak, znači to je preduslov da bi se sportski živelo i radilo. Reko, hvala vam još jednom što ste prihvatili poziv, budete moj gost u ovom serijalu, vama, vašoj porodici, puno zdravlja, puno sreće i verujemo da će, da fudbalski niste rekli poslednju reč, bar kao radnik, dakle, puno sreće i zdravlja prvenstveno vama i porodici. Hvala, hvala. Poštovani gledalci, u serijalu Palanačke sportske legende, naš i vaš gost bio je gospodin Rajko Milić, čuli ste izuzetno uspešan fudbaler, sportista, trener, sportski radnik sa Kolonije koji je ostavio pečat i u brojnim drugim klubovima na teritoriji Palanačke opštine. Hvala vam na pažnji i poverenju i gledajte nas i dalje.